Zdravlje je najveće čovekovo bogatstvo. Briga o zdravlju trebalo bi da bude sastavni deo svakodnevice svakog od nas. Ukoliko ste od onih koji ne žele da čekaju kod lekara, predlažemo vam da posetite trodnevni bazar zdravlja na Spensu i proverite svoje zdravstveno stanje. Na jednom mestu možete proveriti parametre glukoze, holesterola, krvnog pritiska, kapacitet pluća i sl. Bazarima pristup imaju svi koji su zainteresovani, koji čuju za održavanje bazara. Po meni lično, nekad mi je žao što uglavnom dođu osobe preko 55 godina u većem procentu nego mlađe osobe. Nikada nije kasno za neki preventivni efekt, odnosno za počinjanje nekog novog stila života ili promene u našem svakodnevnom životu. Neke male izmene mogu uvek da dovedu do poboljšanja kvaliteta našeg zdravlja i našeg života. Cilj ove akcije jeste da se građanima predstavi 8 jednostavnih prirodnih principa koji doprinose promeni loših životnih navika. Radimo po programu New Start koji imate priliku da vidite i ovde na Bazaru zdravlja. Program New Start je program koji pomaže ljudima da razviju svoj zdravstveni potencijal. On se bavi nekim prirodnim, na neki način da kažem, lekovima ili onome što bi ljudi mogli da urade da bi svoje zdravlje poboljšali. Inače, poslednja, zapravo najnovija istraživanja sa polja medicine su pokazala da na naše zdravlje najviše utiče stil života i to do čak 70%. Uzimajući u obzir današnji način života koji je dosta stresan i opterećujući, pitali smo naše sugrađane da li redovno posećuju lekara. Četvrti put sam dolazila, ovo mi četvrti put. A moram, zato što imam problema stalno. I noćas, na primjer, ne bi trebalo da imam pritisak preko leta, jer krvni sudovi se širi. A ja celu noć sam se borila sa pritiskom. Pa idem kad treba, s vremena na vreme. Pre 6 meseci operisao sam prostatu i sad idem na kontrolu. Pa posećujem, ali mogu da kažem da sam lekar u penziji i osim časnih izuzetaka, uglavnom su neljubazni. Sam našao u novinama pa sam pročitala, rekao ajde da vidim šta je to. Svi zainteresovani mogu svoje zdravlje da provere do petka u unutrašnjosti Spensa kod fontane od 10 do 13 sati. U akciji Bazara zdravlja koja je održana pre 2 meseca na Pozorišnom trgu, svoje zdravlje je pregledalo blizu 400 naših sugrađana.